ga! Bijes i mržnja. Branko, nemoj, molim te, on ti je brat! Kažnjeni gorkom istinom. Zašto ti moraš uništiti sve čega se dotakneš? Zato što mogu. Rasplamsat će zlobu i zavist. Tražit ću skrbništvo. Jesi ti normalan? Ja sam vašim stric, samo si rekla. Čini mi se da mu nešto nedostaje, čim želi u svoje dijete. A ti ćeš mu to omogućiti. Takav je plan. Čista ljubav. Od ponedjeljka do petka u 20.15 na Novoj TV.